Ko pogreši, popije next shot. Shot se zove požar u šljiviku, mešavina je šljivovice, tabasko sosa i tekile. A ja sam već počela bez sos. Reči. Da. Zato je požar u šljiviku. Tako da se vozimo posle ovoga na ispiranje. Pa stvarno, kao kad zovu na svadbu, kako se zove? Ka, e, a imamo i šot sa maslinovim uljem. Tako, bacili smo malo i eco food maslinovog ulja, bit će to bombona. Kako za koga? De, daj im svako nek uzme u ruku po šotić, po čisto. Ne moraš, ja ću se skoncentrišem, nemoj me žalati. Boj, izvini, žao mi, ja ne znam da ću da se koncentrišeš ili ne. Tako da ću da se krpom za pravi sudo. Da, ima sve. Pa izvini, zato koncentriši se. Dakle, ljudi, ovo je prva za zagrevanje, pošto je ovo emisija koji se priča. Hvala, ja već imam. Izvini, zašto piješ tabasko sos u emisiji? Evo, pogledaj maslinovo ulje. A nemaš tatar. Ja ću ovo maslinovo, to mi je. To je lagano, to je zdravo. Pa malo. Brate, meni si najviše dano. Pa nemoj da pogrešiš. Ovo je šot, mater, ja mogu ovo se okupam u ovome. Kaže, kaže, kakav i kako pije, kaže, ima cug, može dete da okupa. E, okej, Ana, možemo krenemo od tebe. Da, vidimo. Znači, Ana Keba, Goca Mira. Okej, nema ponavljanja iste reči. A ti ne učestvuješ? Pošto ja da učestvujem. Da, narazovno se si izvukao, nema problema. Pa ja mogu, ali učestvujem šta? Ajde, Ana, pošto je kontra. Ajde, izvoli. Zvuče nešto. Tepih. Gitara. Trepavice. Knjiga. Zvučnik. Lopta. Čizme. Cipele. Reflektor. Sat. Štikle. Maslinovo ulje po glavi. Ajmo! Gotovo. Čekaj, ako je ulje... Ceo ili pola? Pa malo, da... ajde. Da se svetiš da ti pozlije ovde. To nije okej. Damski. Evo, damski kaže. Potpuno ima drugi smisao. A naravno, mora iz lika. I malo da... Pa ti sad ne igraš više, ti nemaš sad više da ne igram, ja pijem. Ti sad započi drugi krug i direk ti sa srećom bude i veselo. Sad jedan po jedan ispada i sad u stvari na kraju svi moramo popijemo. Ne moraj, idemo sad dva, tri kruga i kraj. Miro, krećemo tebe na nazad. Skije. Sat. Zvezda. Zastao je. Lopta. Petokraka bi smo to. Šta si rekao? Lopta. Gitara. Nokat. Ploč. Sijalica. Auto. Čaša. Rulet. Plastika. Avion. Kazaljka. Radio. Auto. Auto. Pa ti moraš još jedan da... Evo ti moj! Pa naravno, ja imam. Ona ovo namere radi, ja garantujem. Šta opet ona? Svi delali se pa jako. Cepaj, brat. Pa cepaj, mala. Ti se sviđa, razumeš? Pa ja neću da kažem, ja pokažem. Ja sam malo pre rekla dela, a ne reći. Tako je. Jel tako? E, to je to. E, to je to. Pa ne možeš, da. To je to. Aj, sa srećom. Znači, treći krug. Biti opet skije. Ajde, požar u šljiviku, pa šta bolje. Isti red. Auh. Koliko možeš, to je jeziv. Jo. Šta je ovo? Ne znam. Nije se znaka. Ne znam, ali super rad. Okej. Kako glumi da i nije ništa? Neverovatno. Zato je žena dobila internet sa nagradu. Malo je ljuto, podsjeće na pić. Pa to je požar u šljiviku, to je tabasko. Pa znam, jesu. Ajmo, Ana, idemo od tebe sljedeći grup. Opet ja, a? Da. Štikle. Cipela. Narukvica. Čizma. Sat. Čekaj, ona pije, ne može da igra, ona pije. Samo cepaj, ne potom. Ja nisam ni počela. Ja sam hoćeš da iskuliraš jedan krug? Ma naravno. Ona neki iskulira jedan krug, vas trojim reći. Ja ekstra. Aj, goći ti. Čekaj, goća pa keba. Goća keba ti, pa goća, znači vas troje. Kamera. Naočare. Bila je kamera. Pa igramo novi krug. Igramo novi krug. Ja ću reći ili ti Anka nešto nije u redu. Aj po nama. Dakle, ajde. Kako ti se smeta, Daša? Ali, ne znam da dobro mi što si ti gledam, Snajka. Ona sedi do mene. I ovaj top. Evo, ajde, maramica. Naočara. Bluza. Reißverschluss. Sat. Brus. Čaš. Kruna. Šnala. Minđuš. Vaza. Rajf. Kajš. Ploča. Gaće. Čarape. Jastuk. Halteri. Gaće. Kad i daska. Čim smo ušli u erotiku, eto ludilo. To je to. Ana si cepala gaće, halteri, što je bilo sljedeće? Pa moram zbunim, znaš. Brus je bilo, uf, šta je u tu tada. Sve si ispucala. Ali me čudno da se Goca na to zbunila. Šta ćemo? Erotiku? Ne, ovo je odlično. Ali svaka čast, Goca, ti ne grešiš uopšte. Ne, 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 ne,
Malo liz, hajde, Vićima, Handi, da, please. Kad bi znao? Čekaj. Treba sam ovom paka da povedem kako bi raštao u poču. Jel ovde nema alkohola? Nema, nema. To ti je maslinovo ulje i voda. Dajte mi kantu ako grem. Ajde, malo liz. Pa nemo sad da ti pozli u emisiji, nije okej. Okay. Voda i maslinovo ulje. Da. Dobro je. Nije strašno. A nije. Pa, žao mi. Ajmo, finalni krug za pobednika ove ozbiljne runde. Dokle više? Ajmo. Kraj. Još ja za kraj, Todić Keba, ne greši, to mi je nevjerovatno. Prosto nevjerovatno. Dobre, grešio sam. Čekaj, sad imamo svo četvoro. Svo četvoro. Miru, uključi se za kraj. Idemo, Ana. Ja krećem. Tako je. Šolja. Idem ja postave. Ne znam, ne kao da. Ujde. Da. Knjiga. Daska. Čekaj, bre. Čekaj, bre, ajde. Šolja. Možemo ovako da bi. Knjiga, tako? Knjiga, ja. Mikrofon. Daska. Minđuš. Kruna. Zvučnik. Levak. Figaro. Aparat. Zub. Fen. Četka. Sat. Minđuša. Cipele. Makaz. Lonac. Mislim da će posliti psu, Kebo. Kebo, ljulja štuče bez veze. Glaka! Znači... Na uspavanku. Pa ljubos, uspavanku. Na uspavanku. Pa koncentrišem se. Glaka, ajde, ajde. Tiganj! Prsten. Cipela. Pertla. Čaša. Ko? Glak. Gitara. Šolja. Nesem se. Pa bilo je gitara i šolja. Okej. Okay, šta ima veze ako je bilo? Ne, okej, okay, živeli. Mi smo bili u drugim krugovima, ne u ovom krugu. Ne, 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 važi za sve krugove. Ne, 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 ovo možete večer, svaka čast. Aplauz za ekipu, ne. Moram da kažem. Svi smo pobednici.